Dobro jutro. Evo nas u još jednoj epizodi emisije Jest dobro jest. Moje ime je Lazar, a ja ću danas s vama praviti doručak. Do sad nismo pravili doručak, ali sad ćemo praviti otprilike dva doručka, jedan slan i jedan sladak, pa ko šta više voli. Pravit ćemo italijansku pijadinu i pravit ćemo beli krem sa badevima. Tako da idemo u tropik po nabavku. Evo stigli smo u tropik. Kao što sam danas već najavio, mi ćemo danas praviti dva doručka, odnosno za one koje vole slano, italijansku pijadinu, a za one koje vole slatko, beli krem od badema. Za početak, za taj krem treba će nam hleb. Za pijadinu će nam biti potrebna rukola. I uzet ćemo malo čeri paradajza. Za krem će nam biti potrebno malo blanširanih badema i malo indijskog oraha. Otprilike po šaka jednog i drugog. Inače, indijski orah i generalno svo kostunjavo voće je vrlo bogato vitaminom E. Tako da je zdravo za vašu kožu, a i dobro i za muškarce. Također za beli slatki krem bit će nam potreban med i uzet ćemo nekog džema. Boga mi, ovdje je poveći izbor, tako da ja ću uzeti ovaj sa pomorančom. Ali u suštini vi možete bilo koji džem. Također, za beli krem bit će nam potrebna bela čokolada. I slatko vrhnje. A za pijadinu bit će nam potrebna imilera. Također će nam biti potreban pršut. Treba će nam neki slaniji beli sir. Mi ćemo sada uzeti fetu, ali vi kući možete staviti i domaći. Evo, vratili smo se iz tropika iz ove interesantne nabavke, malo slano, malo slatko. Za početak napravit ćemo taj slatki namaz koji ćemo ostaviti kasnije, da ga možemo namazati na tost, hleb ili na bilo koji kreker. Treba će nam oko 150 ml slatke pavlake. Nju ćemo uključiti na neku srednju temperaturu i u nju ćemo dodati izlomljenu belu čokoladu da se istopi. Otprilike jedna čokolada, odnosno 100 g je sasvim dovoljno. Inače, ja ovaj namaz obožavam da jedem ujutru uz čaj, na primjer, ili uz kafu. 2-3 tosta, malo ovog namaza i pun sam energije do nekih 12 sati. Kada se čokolada otopi, dodat ćemo oko 90 g maslaca. I nastaviti sa laganim kuvanjem. Dok se to polako kuva, mi možemo polako početi pripremu za pijadinu. Inače, u prethodnim epizodama pravio sam, ako se sjećate, ostalo je malo čokolade, pravio sam meksičke tortilje. Također ćemo sada praviti tortilje, ali to je ono što sam pričao pre neki dan, a to je da postoje meksičke tortilje koje su sa kukuruzom i to ih karakteriše, i te evropske koje su napravljene od pšenice. Otprilike za jednu pijadinu će nam biti potrebno oko 3 čerije. Vidimo šta se ovdje dešava. Puter se polako topi.
E, dok se to topi, mi možemo izgnječiti ovu fetu koju smo kupili. U suštini, mi smo uzeli sada fetu, ali vi možete koristiti bilo koji sir. Znači, domaći kravlji sir ili kozi, šta god vama odgovara. Bitno je samo da je jak i slan. U suštini, znači ne koristimo mladi sir ili tvrdi sir. Kada nam se puter otopio, polako u smesu možemo dodati bademe koje smo prije toga samlali. Polako će sada smesa početi da se zgušnjava od ovih badema. Bitno je da ga brzo izmešamo, da se bademi ne ugrudvaju. U slučaju da vam se ugrudvaju, vi slobodno možete malo umuditi mikserom. Sad smo dobili tu ujednačenu masu. Ostavit ćemo ga još malo da se kuva. I dodat ćemo malo, otprilike, jednu kašiku džema. Po vašem ukusu. Ja sam uzeo od pomoranđa jer mislim da će se taj kiselkasto-slatkasti ukus baš onako slagati. I jednu kašiku meda. Slatko. Ostavit ćemo ga na blagoj vatri da ispari još višak tečnosti koji ima u njemu. Za to vreme možemo pripremiti pijadinu. Uključit ćemo kolo sa većim tiganjem i staviti jednu tortilju da se zagreje. Da vidimo. To je ta gustina otprilike kad ne pada sa prsta. Jer ona kad se ohladi, ona će se još više stegnuti i bit će onako imati teksturu kao krem. Sklonit ćemo i ostaviti da se ohladi. Recimo, što se ovo krema tiče, to je najbolje da, na primjer, ako hoćete ujutro za doručak, napravite uveče i onda ostavite da prenoći vani negde ili u frižideru da se lepo onako stegne, da se može mazati. Kada nam se tortilja ugrejala, prvo ćemo je namazati jednim slojem milerama. Otprilike polovinu mažemo. Tako. Zatim ćemo staviti onog izgnječenog tvrdog sira. I rasporediti svuda. Zatim
čiće pršute. Bukvalno ovako, racepkati na komade i rasporediti svuda pomalo. I ostavit ćemo još malo da se peče, bukvalno dok ovaj mileram i sir ne počnu da se sjedinjavaju, da se rastapaju po tortilji. E sad, pred kraj dodat ćemo paradajz i dodat ćemo rukolu. Većina ljudi, recimo, odmah uzme stavi rukolu ili zelenu salatu ili bilo tako nešto od tih zeleniša. U suštini sve te zeleniše ne treba stavljati dok se ne skine sa vatre, zato što oni bukvalno na maloj temperaturi i onako sve. Vrlo često to vidjeli ako kupujete sendvič u brzoj hrani, na primjer, kad vam stavi pod tost i šta se desi sa zelenom salatom. Tako da sve zeleniše uvek na kraju. Polako se mileram rastopio. Stavit ćemo malo čerija. Tako. I na kraju rukolu. Preklopit ćemo je. I izvaditi na tanjir za serviranje. Također, uz nju možemo servirati još malo paradajza ko voli. To je to što se tiče slanog jela. Krem nam se nije baš potpuno ohladio, ali i dalje je ukusan. To je bilo to. Prijatno! To je to što se tiče današnjeg jela. Pravili smo za svakog po nešto, i za one koje vole slano i za one koje vole slatko. Tako da pokušajte kući ako želite da napravite isto ovakve kombinacije slatkih namaza ili slanih namaza ako vas više interesuju. I šaljite nam na našim stranicama na Facebooku i na Instagramu Jest dobro jest. Do sljedećeg viđenja. Prijatno!